Da može, pa da autić, a ti to ne želiš, je li tako? Je. Evo idemo tamo. Žuti, da. Ovo. To je pink. Uuu, koliki je, taj se zakleo, nešto je zajebao sigurno, pa je baš morao biti veliki katanac. I šta je mali, ljubavni sa srcem, eto vidiš, imao i imena i svašta. Zakleli se na ljubav komšinici. Da. Taj je pink. Crveni. Crveni. Ovo. Šta znam, mesingana neka boja. Vidiš. Ovo. Srce. Ti tako kad nađeš devojku, sine, onda donesi tu katanac i izgravira ime svoje mame i tebe. O Bože, ajde te. I onda stavi tu i reći, mama, ja te volim. Green jeste, green. Green, da, zeleni. Čekaj, i koliki je, da tata malo snimi okoliš. Ja. Red, crveni. Na oranž. Evo tako. Ajde sad. Ajde, mama se paši. Ja ne smem, meni se noga. Zbog Ivana? Da. Pa šta, ne može samo popet na to tek tako? Zeleni. Green.